Pobjednica zadruge 6 Aleksandra Nikolić juče je otišla u Crikvenicu, k rodnom mesto njenog dečka Filipa Cara, koji je osvojio četvrto mesto. Njih dvoje su se samo nekoliko dana pre superfinala šeste sezone verili, a kako Republika saznaje, uskoro će stati na ludi kamen i ovo je razlog Aleksandrinog odlaska u Hrvatsku. Mima je otišla u Crikvenicu kako bi upoznala Filipovu porodicu i ako sve bude kako treba, odmah će se venčati. Ona je prva devojka iz rijalitija koja je pozvana u Crikvenicu i njegov otac je već voli. Čeka se samo sud njegove majke koja je stroga po pitanju budućih snajki. Saznali smo da nije bila najsrećnija kad je Filip bio sa Majom i Dalilom i nema lepo mišljenje o devojkama iz rijalitija. Otkrila nam je Aleksandrina drugarica pa nastavila. Mima se nada da će je Milica prihvatiti i da će Filip odmah oženiti. Isplanirali su intimnu i tajnu ceremoniju na plaži, baš kako je odmalena zamišljala, a veliko slavlje će napraviti u Beogradu, kako bi mogli da prisustvuju i njoj bliski ljudi. Spremna je da se odmah uda za njega i želi da to uradi što pre povratka u Beograd, gde će imati još mnogo obaveza u narednom periodu. Doći će samo carevi najbliži ljudi i kumovi, ispričala je Aleksandrina drugarica za Republiku. Filip je u zadruzi pokazao svoju romantičnu stranu, a koliko je odlepio za Aleksandrom govori i činjenica da joj javno pokazuje svoje osjećanja putem društvenih mreža, što nije toliko često radio sa drugim devojkama. Da se nešto uveliko krčka u Crikvenici potvrdila je sinoć Jovana Tomić-Matora tokom svog gostovanja u emisiji Narod pita. Presrećna je sa Filipom, ona jako voli Filipa i mogu ti reći da im je lepo i da će biti još lepše. Iznenadit će se Filip i svi, nešto će lepo da uradi. Ja mislim da jeste prva devojka koju je odveo u Crikvenicu. Verio je i definitivno će se desiti svadba, istakla je Tomićeva.